prvu stvar što možda pomislite kada se štene negdje u piški jeste da nađete neke novine, te novine da uzmete, srolate ih i da jednim pokretom lupite sebe u glavu i da se zapitate što ranije nisi izveo štene, kad znaš da imaš štene. Ćao svima, ja sam Nikola iz Zemena obuke pasa i edukacije vlasnika, a danas ćemo pričati o najvećim zabludama koje novi vlasnici sa svojim štencima imaju. Ja sam napravio neki ovdje spisak, pa će Jugo ovdje da mi malo asistira. To su neke najveće zablude koje vlasnici štenaca, kada oni dođu u njihov dom, imaju sa njima. Jedna od najvećih zabluda jeste da štene zna šta je pelena, tačnije da zna gde je pelena. Štene nema pojma gde je pelena, i pogotovo ne u novom prostoru, i vi ste jedini koji treba da ga naučite gde se ta pelena nalazi. A sad, zavisi najviše od vas koju taktiku ćete da primenite. Ako primenite taktiku da nemate ograničen prostor, to znači da ćete imati mnogo pelena po kući i da ćete jednostavno, bukvalno sve će da se beli oko vas od tih pelena. Da bi štene počelo da piški na neko od njih. Kada štene počne da piški na neko od njih, polako ćete ove koje, naravno, ne gađa, skloniti i ostaćete na kraju posle nekoliko nedelja na jednoj ili dve pelene i kasnije ćete tu pelenu doći do vrata i onda ćete tu pelenu od vrata prebaciti napolje ili ćete samo da je izbacite. E sad, to je već na vama i to je, da kažemo, neki put koji imate kada koristite pelenu i kada štene stignu u dom, pa vi mislite da ono znam. To je jedna od načina, jedna od taktika. Postoje još dve taktike, ali o njima nećemo sada pričati, a i pričali smo o nekim od narednih, tačnije prethodnih videa, baš smo pričali o tome, tako da možda pogledate neke druge videa koje je vezane usko za kako da naučite vaše štene da piški. Tako da vaše štene ne zna gde je pelena, ne zna čemu ona služi, svaka čast odgajivačima koji uopšte uče štence i uslovljavaju ih na pelene, zato što dosta odgajivača, to moram da kažem, uslovljavaju štence da to obavljaju na prostirkama nekim, jer su one lako perive i samim tim što su lako perive, otkuvaju su mašine na 90 i oni mogu ponovo da ih koriste, dok su pelene i novine, da kažemo, finansijski izdatak za neke odgajivače. Ili za odgajivače koji jednostavno ne žele da im to bude neki dodatni trošak. Tako da i na to treba da obratite pažnju. Nisu svi odgajivači takvi, nekada može da dođe i do, da kažemo, pogrešnog uslovljavanja u smislu da vlasnik stavlja nove pelene na tepih, nekad štenci povežu pogrešno, tako da možda nekad nije ni do odgajivača, isto mora da znate. Nekad štenci jednostavno povežu pogrešno da se na mekanim podlogama piški i onda se svaka mekana podloga na koju štene dođe piški. Ujedno i tepih je jedna od takvih podloga na kome se evo sad mi nalazimo, tako da treba da imate obzir ako imate štene u blizini. Tepih je sklonite, izbacite iz upotreba nekoliko meseci, kada vaše štene poraste i ono sve počne da obavlja napolju, vratite ponovo te tepihe na njihovo mesto i nećete imati nezgode. Ne morate vraćati sve odmah, možete ih vraćati u etapama, nekome treba više, nekome treba manje što se tiče meseci da prođe da bi naučilo. Sad sve zavisi opet i od vas kao vlasnika šta treba da radite. Sljedeća stavka jeste da štene neće na tepih ima pelenu. Štene ne može da napravi tu razliku u većini slučajeva i gađa samo te mekane podloge, kao što sam malo pre rekao, i štene će gađati i tepih. Tako da, opet kažem, tepihe najbolje sklonite, da vam bude lakše, a da ne zovete čistača za tepihe u svaki čas. Sljedeća stvar. Da, moje štene je plaćeno 2000 evra i ono zna da koristi pelenu. To što je vaše štene plaćeno određenom svotom novca nema nikakve veze sa time da li ono zna da koristi pelenu ili ne zna. To je nešto što odgajivač treba podsvesno da ubacuje u svoje, da kažemo, odgajivanje svog šteneta. Većina odgajivača nema vremena i većina odgajivača živi u kući zapravo, pa im dosta lakše otvoriti vrata da iđu napolje na travicu, ograđeni prostor za štence, da oni to sve obave napolju. Ako imate, da kažemo, sreću da ste uzeli takvog odgajivača, na vama je samo da nastavite tu rutinu i da nastavite s tim kratkotrajnim izlascima i da izvodite vaše štene na tim nekim intervalima 5 minuta, posle pijenja vode 10 minuta. To već znate vi kao vlasnik koliko brzo vašem štenetu je potrebno. Nekom štenetu kada je malo, potrebno je 5 minuta. Nekom štenetu je potrebno 10, nekom štenetu je potrebno 20 minuta. Sve je individualno i zavisi od šteneta do šteneta. Nije svako štene isto, kao ni svaki čovek, kao i mi. Svi se razlikujemo i sve zavisi koliko je potrebno vremena da prođe da bi štene obavljalo nuždu. To je, da kažemo, treća stavka. Izbacivanje pelena čim krene napolje.
pelene gledate da izbacujete tek pošto se u kući ne desi ni jedan incident, da kažemo, u roku od 2 nedelje. Ajde da kažemo minimalno 7 dana. Zašto? Uvek treba da imate neku backup varijantu, ako možda nešto ne stignete ili možda vaša deca iz škole ne stignu da prošetaju. Uvek treba da imate tu backup varijantu gde ta pelena može da odigra bitnu ulogu. Sad, kada odlučite da je sklonite, jednom za svak da je sklanjate. Ako ste odlučili uopšte da ne postavljate, još bolje nećete imati duplu ulogu da morate prvo čitanje da učite na pelenu, onda da ga učite napolje. Ali, svaka, da kažemo, tehnika iziskuje više vremena vaše. Ako, na primjer, odlučite se za tehniku koja iziskuje više vremena da više puta izlazite napolje, da, treba ćete više vremena da posvetite vašem štenetu i da ga izvodite napolje. I sad, još jedna stvar koja je bitna stvar, a to je šta da radite ako se štene u piški. Prva stvar koju treba da uradite jeste da uzmete i da počistite to što se desilo. Jer što više to ostaje na podu, to će duže da bude. S čime da brišete? Pa možete ubrusima, mada ubrusi kakvi su sad kvaliteta kod nas sve lošiji i lošiji, ako im je loša upojna moć, najbolje da izaberete neki peškir koji može brzo to sve da pokupi. I posle toga, da kažemo, s jednom stranom peškira pokupite, s drugom stranom peškira da operete taj deo i da osušite. Pa onda peškir na pranje, na otkuvavanje i to bude, da kažemo, taj specijalni peškir koji koristite samo za te nezgore 2-3 peškira. Posle te 4 mjeseca te peškire bacite i to je to. Neće vam više ni trebati. To je neko, da kažemo, najefikasnije rešenje, jer ovi ubrusi, bukvalno nekad vam trebaju pola rodnog ubrusa da bi pokupili malu mokroću koliko ima upijajuća moć, smanjena, ali to je već neka druga tema za neke druge stvari. Ono što ne treba da radite i zasigurno ne treba da radite jeste da gurate glavu šteneta u taj isti urin. Zato što to je stara škola i većinom sada više toga nema efekta kada se to radi i ono što može da proizvede taj neki efekt neželjeni koji zapravo ne želimo da se desi, a to je da štene neće da piški u vašem prisustvu. Kada štene neće piški u vašem prisustvu, onda imate već drugi problem koji nastaje da vi štene ne možete da izvedete napolje i da ono piški, nego će čekati da ga neko drugi izvede ili će piškiti kad vi niste tu. Opet ništa niste postigli. Ono što prvu stvar što možda pomislite kada se štene negde u piški jeste da nađete neke novine, te novine da uzmete, srolate ih i da jednim pokretom lupite sebe u glavu i da se zapitate što ranije nisi izveo štene. Kad znaš da imaš štene, znaš da ono ide napolje, pilo je vodu, igralo se, sledeća stvar, desit će se da piški. Tako da, gledajte šta vaši štenci rade, ograničite prostor, izbalansirajte sve, imate i našu novu, da kažemo, priručnik koji se baš bazirao na ove teme. Znači, prva pomoć u treningu kod štenaca, gde smo baš detaljno opisali sve što treba da radite. Bukvalno je, da kažemo, nastavak na knjigu Moja prva šapa. Tamo smo, da kažem, podelili neke stvari, ali ovde smo bukvalno išli od sitnih crevaca. Bitna je organizacija prostora, nemojte da udarate vaše štene. Jedini krivac kada se nešto desi ste zapravo vi sami kao vlasnik psa. Najbrži način da naučite štene za dan ne postoji, bitno je da bude konzistencija i da ne dođe do greške. Bitno je da se ne desi ništa unutra. Ako to iziskuje više vašeg vremena, a vi ga nemate, zašto ste uzimali štene? Zapitajte se. Morate da odvojite neko vreme štenetu, ali nemojte to vreme da trošite tako što ćete stvarati hiperattachment kod šteneta, nego što ćete ga učiti bitne stvari. Kad kažem stvarati hiperattachment, znači da štenek non-stop bude po krilu, non-stop bude po krevetu, time što rizikujete da će sve to što radite sa vašim štenetom prouzrokovati da vaše štene bude više vezano za vas. Kada negde odete, onda će ono početi da kuka, cvili i ostalo, nego je bitno da to vreme koje provodite sa štenetom bude produktivno u smislu da ga učite za to vreme da se nužda obavlja. Znači, ako ste u ograničenom prostoru, da ide u kavez, tamo sportar, nebitno, boravi u tom prostoru, vi niste tu, može dobije nešto za žvakanje, kako dođete, puštate štene, kačite ga na povodac, idemo napolje. Ili idemo do pelene. Nebitno je da idete, bitno je da ga učite i da forsirate izlazak napolje ili pelene, da ga učite da se nužda obavlja. Ovo su bili, da kažemo, nekih 5 najučestalijih grešaka koje se dešavaju kod vlasnika štenaca i koje zabluda koje vlasnici štenaca imaju da će njihovo štene zna sve. Tako da pratite nas u nastavku, počinjemo s izbacivanjem češće, ja se iskreno nadam, i vidimo se u nekom od narednih video snimaka. Ćao!